Ovo je sakrilo od svoje majke. Luna Đigani tokom razgovora sa voditeljem Ognjenom Amidžićem večeras u Šiša baru govorila je i o raskidu, a zatim i u pomirenju sa dečkom Markom Miljkovićem, koji joj je danas upropastio rođendan. Tom prilikom Luna se dotakla i priznanja koje su imali u subotu veče tokom pitanja novinara, to je da su se Marko Miljković i ona pomirili 14. februara u tajnosti. Jako brzo se desilo pomirenje i vapili smo. Meni on jako nedostajao i ja njemu i to bi se kad ta desilo, rekla Luna i dodala. Priznali smo, imali smo taj neki strah i pritisak da kažem to drugim ljudima, baš zbog toga, ne treba to, nemoj ovako, nemoj onako. Evo danas sam dobila čestitke gde mi ljudi drže predavanja. Dosta utiču tuđe mišljenja na moje osjećanje. Nisam imala strah zbog mame, ali mama moja je sada ljuta na mene jer sam lagala. Nije samo ona, vidim da mi nisu stigle čestitke od nekih ljudi. Moja mama nema veze sa ovom pričom, raskidom i pomirenjem. Ona nije upućena u ovo, govorila je Đeganijeva. Meni je jako teško bilo danas. Ovo nisam mogla da joj kažem, sve sam joj pričala. Osjećala sam se da sam pogrešila, a sa druge strane sam bila srećna. Nadam se da će svi razumeti vremenom. Ovim putem želim da ogradim moju majku od svega. Ona je i tekako podržavala Markovu i moju vezu. Mi smo ti koji smo sve upropastili. Nije mi drago što smo krili i lagali, rekla je Luna Đugani.